Hajde da vidimo da li možemo da napišemo 0,0727 kao razlomak. Samo da vidimo na kojim su pozicijama cifre. Ovo je na mestu desetih, ovo je na mestu stotih, ovo je na mestu hiljaditih, ovo poslednje 7 je na mestu 10.000. Postoji nekoliko načina na koje možemo ovo da uradimo. Način na koji ja na ovo gledam je ovo ovde cifra na mestu 10.000. Možemo sve ovo da posmetramo kao 727 10.000, jer je ovo ovde najmanje decimalno mesto. Hajde da sad ponovo napišemo ovaj broj. Ovo je jednako 727 kroz 10.000. Kroz 10.000. Već smo ga napisali kao razlomak i ja mislim da je to najpojednostavljenije moguće. Ovaj gore broj nije deljiv sa 2, nije deljivo sa 5, zapravo nije deljivo ni sa 3, što znači da nije deljivo ni sa 6, ni sa 9, ne deluje ni da je deljivo sa 7. Moguće je da je prost broj, ali mislim da smo završili.